delom porodicu, kolegi i prijatelji. Pre nešto više od 20 godina upoznala sam vedrog mladića koji je tada, kako je umalo da se kaže, bio baš faca u ovoj varši. Nosio je kameru i tejp sa smeškom i ovdašnjim provincijalcima otkrivao čari televizije. Njemu je kamera otvarala vrata, a on je svojim snimcima svetu otkrio Pirot. Otkrio ga je na najkreativniji način. Njegovo oko videlo je ono što mnogi za ceo život u ovom gradu nisu primetili. Maestralno je portretisao ljude. Hvatao je trenutke u kojima se oblikuje čitav njihov život. Njegovi pejzaži bili su televizijsko slikarstvo. Sada, kada bih ja morala da švenkujem njegov život, taj kadar bi počeo sa tim razbarušenim dečakom, ali bi negdje između dečaka i zrelog čoveka ostao da lebi. Dex, kako smo ga svi zvali, bio je Peter Pan sa olovnim nogama. Mi smo u ovom dopisništvu bili mala porodica. I njegov. Bio je tu kada smo se udavali, ženili, kada smo se rađali deca, kada smo slavili krsne slave. Umeli smo da se veselimo danima. Umeli smo i da se svađamo. Sad kao u svakoj porodici. Prošli smo zajedno najturbulentnije vremena naše profesije. I u tom haosu trebalo je opstati. I baš sad, kada smo stvorili normalne uslove za rad, Dex je odlučio da ode. Sam i bez reflektora. Obraštam se od njega sa nadom da je u svom dečačkom zanosu uspeo da pronađe putanju iznad koje je u jednom trenutku ostao da leti. Možda će negde gore naći ono što nije uspeo u ovom svetu. Ovo dopisništvo više nikada neće biti isto bez njega. Dexe, pronađi mir, jer ti si za nas bio naš Peter Pan sa olovnim nogama. Neka ti je ovakva zemlja.